Ja sam pre nekoliko dana rekao mojim kolegama da ćemo imati jedan prvo udar panike kod stanovništva, da ćemo iza toga imati jedno povećanje broja obolelih, odnosno oni koje ćemo potvrditi, i da zato treba da budemo spremni, da to ne traje samo nekoliko dana, da će to trajati i nadalje. I svi epidemiolozi, ja verujem i infektolozi, smo jedinstveni u tome da imamo sledeću nedelju koja je vrlo teška, koja će biti karakteristična po jednom značajnijem broju onih koji će biti potvrđeni, ne samo potvrđeni, nego i oboleli, pa i životno ugroženi. I da će to potrajati najverovatnije. Bilo bi dobro da tako samo bude, da to traje negde do Uskrsa, oko Uskrsa, i da već posle toga u aprilu imamo jedan mali pad i u maju jednu bolju situaciju. Kakvi su današnji podaci? Današnji podaci u Nišu su takvi da, mislim da mogu da kažem, predstavljaju najavu nečega što će se dešavati. Dakle, mi ovoga trenutka imamo 27 potvrđenih od ukupno 53 koji su proveravani na status jesu li pozitivni ili ne. 23 su pozitivni. Među njima ima, nažalost, i lekara. To je ono što nas je najviše brinulo, jer kada je u Nišu počela, da kažemo, delimična epidemija, ali bolje rečeno, importovani slučaj koji nam je došao, a iza toga se razvila lokalna transmisija, skrenuli smo pažnju lekarima da ne bi trebalo da dolaze bolesni čak i od prehlade, da kažem čak, jer to izgleda u našem narodu, pa kod lekara ne važi uvek, a to smo govorili u pandemiji gripa, to smo govorili u različitim epidemijama, na primjer morbila, da ne bi trebalo nikako da dolaze na svoja radna mesta. To važi za sve. Ja sad govorim o ovoj situaciji. Dakle, i zbog toga mi imamo jedan broj, trenutno imamo, dakle, jednu hospitalizovanu koleginicu na infektivnoj klinici, imamo njih 19 koji su, dakle, građana, ne samo lekara, tu ima nekih 6 lekara i još 2 sestara, tako dalje, koji su u kućnoj izolaciji, a onda smo 2 klinike doveli u situaciju da se samo izoluju, da ti, dakle, naše koleginice i kolege budu u kućnoj samoizolaciji, dakle, to ipak postoji neka mala razlika između jednog i drugog, i da na taj način pokušamo da stvorimo uslove da se prekine lanac prenošenja. Oni su svi zdravi, ovi koji su u samoizolaciji, znači niko nema neke tegobe, ali su bili u kontaktu sa ovima koji su nam, ajde da kažemo tako, taj virus doneli. Koliko ih je na klinici? Pa jedna i druga klinika zajedno, to je dobar broj. To može ovako da deluje. Znate, brojevi su vrlo relativni. To nikad ne može tačno da se kaže. Obezbedili smo važno da te 2 klinike funkcionišu po tipu pripravnosti. Znači, možemo da kažemo da virus nije ušao u bolnicu? Ne, nije virus ušao u bolnicu na taj najstrašniji način kako se to inače dešava, na primjer u Italiji, da je pod kontrolom, dakle, situacija da su, mi stalno dnevno kontrolišemo te ljude koji su i u kućnoj izolaciji i ove koji su u kućnoj samoizolaciji, saradnja postoji, znači i oni se ponašaju, svi svesni su situacije i nadamo se da će to sve da prođe u jednom, da kažemo, normalnom toku, jer mi imamo pred sobom jedan prirodni proces koji dobija svoje ubrzanje. Kakvo je stanje ovih koji su na klinici, dakle na klinici za infektivne bolesti i praktično u najtežem stanju? Trenutno imamo 8. Pazite, kad kažemo 8 trenutno, to znači može se i za neki sat, 2 noću desiti da neko još dođe ili da se taj broj povećava. Ono, u skladu s tim da kažem da je stanje tih pacijenata, osim onog na respiratoru, imamo jednog na respiratoru, dakle, pominjem da je bila greška objavljena u javnosti, da je od koronavirusa oboleo onaj prvi koji je bio na respiratoru, taj čovjek je bio zbog gripa, dakle, to je bila pogrešna informacija i ona je unela verovatno malo više zabrinutosti. Imamo sad samo jednu osobu, čisto je na respiratoru, to je vrlo ozbiljna situacija, znači ne možemo, a svi ostali su u relativno dobrom stanju. Znači, i oni koji su pre toga bili, znate, mi smo imali
28 hospitalizovanih. Opet govorimo o brojkama, a to je sve relativno. A pazite kad se kaže da su 12 otpušteni na kućno lečenje. Znači, oni nisu potpuno zdravi, ali su na kućno lečenje, može to da se sprovode u kućnim uslovima i što je vrlo važno, oni su i dalje pod kućnom izolacijom. Znači, prati se njihovo stanje, ali su oni klinički gledano u mnogo boljem stanju i ta brojka, ali to je još uvek igra malih brojeva, ta brojka nam govori da se ipak njihovo opšte stanje poboljšava. Međutim, moram da napomenem, po svetskoj zdravstvenoj organizaciji, to infektolozi najbolje znaju, da bi rekli za nekoga da je zdrav, to znači da više nije virusonošan, da ne nosi virus. On mora da ima potpuno čistu, jasnu predstavu da je klinički zdrav. Infektolog utvrđuje. Da ima sve laboratorijske analize potpuno u redu, znači u granicama onog što se smatra normalnim i vrlo važno da ima 2 negativna nalaza testiranja i to u roku 48 sati. Koliko ljudi u Nišu dobilo ta 2 negativna nalaza? Još nije niko, i ja mogu čak da kažem da to niko nije ni u Srbiji dobio. Jer i ono što mi sarađujemo međusobno, je tako, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac i svi ostali, znači, niko još nema takvu potvrdu i bit će malo potrebno vremena. Znači, ne zbog testiranja, nego zbog njihovog stanja. Znači, oni moraju potpuno da se oporave i, kažem, da ispune one prethodne uslove i onda ćemo uraditi normalno, to bi bilo divno da imamo te ljude koji su prestali da budu virusonošeni. Znači, mi imamo jednu situaciju koja kod stanovništva deluje ovako malo da li je to sve pod kontrolom. Jeste. I moram da kažem nešto vrlo jasno. Testiraju se teški slučajevi. Testiraju se hospitalizovani slučajevi. Testiraju se slučajevi koji predstavljaju, da tako kažem, virusonoše moguće, odnosno one koji su iz prvog kontakta sa slučajevima koji su nam došli sa strane ili su oni došli sa strane. Znači, kad kažem sa strane, mislim iz drugih zemalja. Hvala vam najlepše. Ja pretpostavljam da ćemo imati sigurno još